Ha gledaj Šćepović, u svakom se dogodi. To ti je tako. Al daj mi reci, kako si uspio pogodit iz penala korner zastavicu? Taj dio mi stvarno nije jasan. Šta da vam kažem sad, jednostavno sam promašio. Ma ne, sve okej, okay, nek samo evo. Neću se više ponoviti, evo, neću te zezat. Čekaj, ne, imam još jednu. Jesi možda čitao Ibru na opačke? E, Šćepoviću, makac i kralje. Jel to? Mogu ići sad? A, bit će sve dobro, sam ti radi dalje i ona tvoja lopta je našla onu Ramosovu. Ajde, možeš sad izaći van. Doviđenja. Uvid ga izašao, nisam ga morao ni tjerat. E, Šćepoviću moj.